U okolini Bora, tačnije u selu Krivelj, postoji vrač, skida crnu magiju, namešta, ispravlja, pogađa sudbinu, spaja i razdvaja. To mu je, kaže, dar od pokojne babe. Nije nam nešto išlo ovih dana, pa da proverimo kod Dimitrija da slučajno neko nije na nas bacio čini. Gotovo svako selo u okolini Bora ima svog vrača ili vračaricu. Tako da smo obišli veći broj sela u Borskoj opštini i naravno došli do zaključka da u svakom selu u Borskoj opštini postoji vrač ili vračara, dakle bave se vračbinama i došli do još nekih saznanja. Selo Krivelj ima Dimitrija. Uveo nas je u kuću i odmah nas je pročitao. Kaže, imamo problem na poslu. A na stolu zrnevlje kukuruza i to je sredstvo kojim on sve otkriva. Gleda u kukuruz. Pokušat ću ovako na metaforički način da bi me bolje shvatili kako se to biva i šta biva. Mislim, kao stručnjak za ovaj posao, vi ste vrhunski, evo da vam kažem. Ali postoji dosta ljubomore na ovaj vaš posao. Šta sam ti rekla? Evo, to vidim. To vidim. Pogledajte ove blokade. Vi ste, gospođo, blokirani od glave do pete. Što kaže, lepo pođeš, idi u gradi, to, to, to. I na kraju šta biva? Izbijete takav malek da ti se vratiš kući i umoran i besan, plus u gubitku. Eto, šta znači u gubitku? Znači da posao koji treba se završi nije završen. Eto, da. I noj grovi kraje sutra dan i presto kaže, ajde opet. E tako. I ajde to, manje više na tamo. Ali vaš posao obuhvaća malo i magije. Eto, na našu ekipu je bačena crna magija, a gde i kako još ne znamo, saznaćemo kasnije. Saznali smo da Dimitrije svakodnevno ima posetioce koji od njega traže pomoć. I to nije sve. Dimitrije ide i po kućama na poziv ljudi koji žele da im otkloni crnu magiju i pomogne u rešavanju problema. Radim i ovde gde me zovu, svuda. Najviše Beograd, Kraljevo, Vrnjačka Banja, Kruševac, taj deo mi je najpoznatiji, što kaže sve to tako. Ponekad i do Novog Sada i Subotice, zavisim. Pa evo sada pre mesec dana, manje od mesec dana sam bio do Trsta, do Italije. Platili put i ja sam otišao, došao kući. E sada, ima tu je... Čega sve dolaze? Pa najviše dolazu i zbog zdravlja. Ali najviše sad je prisutno u zadnjih par godina ovo braholomstvo. Mnogo je onih koji traže ovakvu vrstu pomoći i to se dešava u nemogućnosti da svoje probleme sami rešavaju, zaključuju stručnjaci. Pa eto, potreba čoveka da svakodnevne probleme sa kojim se suočava u svom životu rešava na neki iracionalan način, eto, dovela je do toga da i u 21. veku ljudi koriste usluge vračeva ili vračara. Vrač Dimitrije smatra da crna magija može na razne načine do nas da dođe, čak i putem modernih komunikacija. Kaže, zle čini mogu da stignu i putem mobilnog telefona ili interneta. Ovako da vam objasnim. Crna magija, urok, ne mora da on prska vas i da vas pipne ništa. Dovoljno je da znaje godinu rođenja, ime i prezime i ovaj, i može i preko broja telefona. Upućuje se tako lepo da ti ima da vidiš da tapkaš u mesto gde, za koje se vatra sve se suši, a nemaš pojma odakle i šta je.
Etnolozi Borskog muzeja sproveli su opsežna istraživanja zašto je u Borskom kraju ovoliko zastupljeno verovanje u magiju. Kažu, ima dve vrste magije. Da, postoje dve vrste magije. To je bela magija i crna magija. Dakle, tokom naših istraživanja nikada nismo susreli vrača ili vračaru koji bi za sebe rekli da rade crnu magiju. Međutim, pitanje je koliko je i ta magija i ta magijska praksa koje rade ovdašnji vračevi i vračare, koliko je ona samo bela ili samo crna, s obzirom znači, da se magijom uglavnom utiče na volju ljudi. Naš domaćin Dimitrije isključivo radi belu magiju, znači otklanja crno. Nama je gledao u kukuruz i rekao da nam je magija bačena na proputovanju oko Negotina ili Kladova. I tačno smo tamo nedavno boravili i sad smo već zabrinuti. Ko pravi tu crnu magiju? Vi otklanjate crnu magiju. Ja tako? Radim samo belu magiju, znači to znači ja otklanjam tu negativnu. Ono što je nekome... Da. Što je nekome nabacio čini. Dobro. I tako. A doći ćemo i do crne magije. Da. Ko baca čini? Čini bacaju ove gatare. Najviše ih ima ovdje u našem kraju. Negotin, Kladovo, ovaj deo gdje je ta vlaška populacija, tu se najviše, ali po mojoj statistici krajina najviše Negotin. A kako se baca crna magija i čini? Na koji način? Pa ima razne. Na primjer, neko baci crnu magiju na nekoga. Recimo, na nas su bacili crnu magiju, to ste nam rekli. Da. E sada, ko hoće neki dušmanin da naprikosi nekome svađu u kući, da se pobiju, ne daj Bože se kolju, oni bacaju tamo krv, što gospođa malo pre spomenula, da ima i takve slučaje. Krv ili igle, nešto se tamo, mi to belci ne znamo koje reči se koriste, ali to se baci tamo prije da viju i ovi ne daj Bože se pobiju po kolju, da ne kažem koliko. E sada, najviše žene kada vezuju muškarce, kada hoće da ga vezuje samo za sebe, tu se koristi razni način, ne samo katanci, nego i što kaže igle i sve to drugo ostalo. Izvini. Ili ništa. Izvini Dimitrije, molim te. I nismo ga baš najbolje razumeli ko, kako i zašto se vezuje, ali nas je zainteresovalo, pa smo odgovor potražili od stručnjaka. Dakle, postoji više vrsta magije u zavisnosti od problema koje pojedinac ima. Ono što se najčešće radi, ono što je najčešća magijska praksa u ovom našem kraju je, na primjer, to zavezivanje koja se radi koncem. Kada čovjek dok spava, neko ko želi da veže uglavnom muškarca, on to uradi koncem, izmeri ga, kažem, uzme mu meru, a zatim to odnese vračari koja vezuje čvorove i uzbajalice, dođe do toga da napravi to nešto. Znači, osjećaju bolove u nogama, u leđima, imaju psihičke probleme, anksioznost, onda impotencija se javlja kod muškaraca. Nama je rekao da smo poprskani začaranom vodom i da je on jedini mag koji će skinuti bačene čini sa ekipe, sprečiti nepoželjne događaje oko nas, a posao učiniti uspešnijim. Ako želite, mislim, da povratimo posao, povratit ćete ga 100%. Evo, ja smijem da stavim svoju glavu za to. Ja ću vam napravim povratnu vodu, da uklonim negativne magije i da vama posao ide kako treba da ide. Vi ste žena... Možete li plate da nam povećaju? Doćemo do toga polako. Nego vidim da baš pogotovo na vas, gospođo, dosta ljubomore ima. Dosta. Zašto? Zato što ste vi na poslu tako aktivni i bušite kude burgija ne može.
Prazne su teorije zašto je u Boru toliko rasprostranjena magija, zašto se mnogo ljudi bavi ovim poslom, od toga da zaista veruju u magiju, da čuvaju tradiciju, da su imali kontakt sa pokojnicima koji su im dali tu moć, pa do toga da su u pitanju na neki način diskriminisani ljudi koji vraćanjem obezbeđuju sebi određeni status u društvu. Svima je zajedničko da imaju kontakt sa vilama. Interesantno je da u ovom kraju, u okolini Bora, gde je magija toliko rasprostranjena i u toj meri se koristi, da ne postoje amajlije koje bi davale neku trajniju zaštitu. Kao zaštita se koristi beli luk, bosilja, kodeća okrenuta naopako i tako još neke stvari. Jedini lek da se odgovori na magiju jeste uraditi i sam. Odnosno, kako bi se u bukvalnom prevodu sa vlaškom kazalo, vratiti vodu. Znači, vraćanje vode je to jer se magija uglavnom radi pomoću vode, čiste vode. Međutim, ono što je takođe veoma važno da se kaže, jeste da svi oni imaju kontakte sa vilama, po njihovim iskazima, koje se na vlaškom zovu vlve i koji ih zlostavljaju, muče. To se sve odvija isto kroz snove i upućuju ih u to da počnu da se bave vrčarstvom. Dimitriju se u snu javila vila i uputila na ovaj dar. Obećao je da nam očisti opremu od nečistih sila, za koju je siguran da su je poprskali začaranom vodicom. Ajde da se vratimo na ovo čišćenje. Da se vratimo na čišćenje. Na platu, Ljiljo. Na platu, Ljiljo. Ja bih rekao na čišćenje. Na čišćenje. Da očistimo opremu, da očistimo kamere, stative, GoPro, dronove. Nek se vidi. Auto. Auto, naravno. Naravno. Što se tiče ove opreme, vidim, to je skupocena oprema. Nego sad kako stoji oprema raširena, malkice tamjan se zapali ispod toga. I posle kreneš čistim... A jel možemo čistim... mi to da uradimo kod vas, da budemo sigurni? Može, draga Ljiljo, kako da ne. Da bi očistili od negativnih sila ove instrumente, šta trebamo da radimo? Moramo zapaliti prvo tamjanom da ih okadimo. To od zlih sila, od dušmana, od svih prepreka koje vam pravi prepreke u vašem radu. Prvo zapalimo briket. E, sad smo zapalili, stavlja se tamjan. Evo ga tu. Idu tri zrnca. Ajde, Gospode Bože, sada ne palimo tamjan, nego palimo negativne crne magije, zle demone, zle sile sa instrumenta ovih ljudi koji su prisutni ovde kod mene. Gospode Bože, Sve te zle sile neka odu niz potoci, a ovi instrumenti neko stane čisti i bistri, vedi, zdravi, uspešni, ko sunce ka sija, ko reka ka teče i kao zvezda ka zablista. Amin. E, tako nek se malo još kadi. Dođi, Ljiljo. Ajde malo i kameru da zakadimo. Ajde. Ajde, ne palim tamjan, nego palim negativne crne magije, zle sile, demone. Da sile sa kamere ove gospođe koja se više koristi u poslovima i u svima. Sve te crne magije u ruci neka odu iz potoci, a ova kamera neka ostane čista, bistra, veda, zdrava, prava, kao sunce, kao zvezda, kao zablista. Amin, na zdravlje. Sonja, mora i vašu kameru da okadimo i da prebajemo malo, ako zahtevate. Samo izvolite. E, hvala. Ajde, Gospode Bože, neka se ova kamera čisti, znači ne palim tamjan, nego palim zle sile, zle demone sa
sa ove kamere. Sve njihove crne magije, uroci, demoni, neka odlune skotoci. Ova kamera neko što je čista, bistra, prava, ispravna kao sunce, kad si je teče i kao zvezda kad zablista. Amin. Vidite kako se dimi lepo. Znači da se lepo čisti. Amin. Na zdravlje. Ajde, gorite malo i kod vas. Ajde. Ne palimo ovaj tamjan, nego palimo negativne sile, demone sa kamere od ove gospođe koja je tu prisutna. Sve ovdje crne magije za demoni, neka odlune skotoci. A ovaj instrument, to jest ova kamera, ko stane čista, bistra, veda, zira, prava, ko sunce, ko sija, kao zvezda, ko zablista. Amin. Neka vam na zdravlje, drage moje dame, eto tako. A što se tiče opreme, sada je sigurna. Oterane su zle sile. Kamera od danas nema nemirnih kadrova, slika oštra, a stativ neće da padne. I još da nam začara i vodu, koja je obavezni deo kod svih borskih vračeva. Iljo, prvo ti bajem vodu za napredak, sestro. Da ti skinem sve čini što možda bude. So, ide malo. To neutralizator negativnih sila i magija. E, onda ide tri zrnca tamljana. Beo luk ide malo. To za negativne, što kaže, sile. Jer ova voda se ne pije, samo se umiva s njome, znate. E, tako. Ide Bosiljak ovde. Beše Lijana Danilović, tako? Jeste. Drago mi je. Ajde, Bože, pomozi. Ajde. To je to, sad sa ovom vodom, znači 9 dana se umivate, poprskate, što kaže tamo, sve vaše stvari, s kim radite i kako radite, to vi bolje znate. Tako da skladirate za 9 dana da ima od ove vode, da se to umivate i da sredite da bude kako treba. Šta je Dimitrije ispričao, ne znamo, ništa nismo razumeli, ali smo svi otišli sa osmehom. Možda nam je on bacio čini da uvek idemo nasmejani, ili je nerazumevanje onoga što je izgovarao izmamilo osmeh, ne znamo. Čekamo da prođe magija.